Posle toga jednostavno prestali da nas na takav način upotrebljavaju, izdato je naređenje da se avioni sklone, da se tehnika sačuva koliko se može. Rekao mi je i to na kraju. Nikad ne bi svog druga želio da pošaljem, a da se ne vrati. Da ga nosim na duši. Zato sam shvatio da ne voli da komanduje. Ja sam rekao, pa dobro sine, i tebi komanduju. Jeste, ali nisu svi isti. Nisam zamerio svom ocu, zato što je seo što svog mlađe kolege uradio je jedno izuzetno hrabro delo. I mislim da je bio i da će biti veliki čovjek. Razmišljam, ali to je njegova odluka. A kažu meni, ponosna sam, ja nisam nikad smjela tako da kažem. Jer uvek sam imala tu, mada nikad nisam pomislila stvarno da će me dete izgubiti. Nikad. I dan danas kad kažu, ne smijem da kažem da stvarno kad kažu poginuto je za mene, ja kažem nema mog deteta i takve neke stvari. Eto, to što mogu da se sjetim, ali to je sve teško. A ovo su avioni koje smo moja otac i ja sklapali. Od malena sam boravio i na Batinki i gledao njega kako leti i zaljubio sam se u letenje, u avione, u nebo. O letenju pričao je da je osjećao slobodu, odnosno da je radio nešto što malo ljudi može da radi. I mnogo je toga. I prva reč je bila kad je došao, znaš šta sam uradio? Šta si uradio, sine? A rekao je, javio sam se u Vaslovnu gimnaziju Maršal Tito u Mostaru. Pa što si to radio? Znaš da se tu radi o letenju, jer smo to dogovorili se i predstavili rubriku letenje, letača. Kaže, znam, ali hoću. Svi smo mi leteli sa njim i to se osjeti kako ko upravlja avionom i koliko je kvalitetan. Znači, bio je vrhunski, vanserijski pilot. A je bio ljudina. Mislim, tako da kažem, igrali smo zajedno fudbal, družili smo se, bilo je tu i roštilja i lova. Jedne prilike smo tu igrali fudbal, tako da je on u sukobu sa nekim se sudario, ne mogu se tačno sjetiti, i da je pao na levu ruku, da je uganao ruku. On kaže, ujutru mora na zadatak i ne želi da bude izdajica, neće izdati nikad svoje drugove. I on je takav položaj namestio ruke, tako mi je rekao da ovako mora da mu bude ruka. Ja sam od svoje kuće odsikao neko uzemljenje i tako sam mu savio, umotao mu zavojom i pomogao sam mu da obuče kombinezon. I tako da sam ga odvezao do njegovog auta i on je se u auto da niko nije primetio i da je sutradan bio na zadatku i da je se vratio, da mi se javio da kaže da sam mu to savršeno uradio, da mi jedan hirurg to ne mogao da uradi. Da niko nije primetio tak da je on, jer ne bi mu sigurno dozvolili da uđe u avion. Ne znam da li ima šta veće da čovjek može za otadžbinu učiniti nego što je on učinio sam, da uzleti i da krene u jato bombardera savremeniji, sa oštećenom tehnikom, poluispravno. Govorio mi je i to, kad mu kažem da je rizik da se čuva Ćale. Narod snovi, a teritorija kad se izgubi, nema je više. Ovo je kacige koje moj otac nosio na svom posljednjem letu. A evo, ovo je vertikalno krilo od njegovog aviona sa kojim je se on srušio. Ovo je jedan od motora, odnosno ostatak jednog od motora MiG-29 na kome je letao Milenko Pavlović. Možete pogledati šta je odaslao od ovog motora, tako da zamislite šta je bilo od aviona. Ovo je mnogo veći motor koji je bukvalno ispresovan.
verovatno od udarca rakete i od pada.